drastično su počela da rastu posle 2004. godine, kada je direktora firme postavila tada vladajuća Demokratska stranka Srbije. Tako, u periodu kada preduzeće beleže gubitak od skoro 10 milijardi dinara, istovremeno na donacije izdvaja se više od 140 miliona dinara raznim udruženjima. Među onima koji su te godine dobili najveće donacije nalazi se desničarsko udruženje Srpski sabor Dveri. Dverima je tada dato 4,2 miliona dinara. Direktor Kolubare bio je Vladan Jovičić. Odluku donosi za takve iznose može doneti samo Skupština privrednog društva. Pa sve vreme u periodu 2008. i mislim tamo negde do marta 2009. godine da je to Dragan Tomić, predsednik Skupštine u tom periodu. Dragan Tomić bio je direktor Kolubare od 2004. godine, a 2007. postaje predsednik Skupštine ovog preduzeća. On tada značajna sredstva daje za crkvu i verske aktivnosti. Tako se u tom periodu finansira izgradnja parohijskog doma u Lazarevcu, jedan od radnika Kolubare dobija 1000 evra kako bi posetio Hristov grob u Vitlajemu, a ovo državno preduzeće platilo je i 2,3 miliona dinara duga za struju manastiru Sopoćani. Nije jasno na osnovu kojih kriterijuma su dodeljivane donacije i zašto je to rađeno u trenutku kada Kolubara beleži gubitke. Dragan Tomić odbio je razgovor za B92. Njegov naslednik Vladan Jovičić ne vidi ništa neobično kada su ove donacije u pitanju. Mislim da nije zloupotreba. Mislim da Kolubara treba da bude pokretač održivog razvoja i da bude poznata ne samo po tome što će indirektno biti veza kroz cenu računa elektroenergije, već treba da pomaže i razvoj sporta i razvoj kulture i prosvete i svega što na kraju krajeva tradicije. Kolubara je u više navrata izdvajala po nekoliko stotina hiljada dinara za finansiranje priprema za domaće i evropske turnire u Bridžu, 100.000 dinara otišlo je kompaniji Misiju za izbor za mis, a 150.000 dinara plaćeno je za kupovinu automatske mašine za gađanje glinenih kolubova mesnoj zajednici Baroševac u okolini Lazarevca. Prema istraživanjima Insajdera, donacije su bile samo jedan od načina da se iz ovog preduzeća izvlači novac koji se koristio za finansiranje raznih organizacija, ali i lično bogaćenje pojedinaca. Sve mehanizme izvlačenja para iz Kolubare Insajder će prikazati u serijalu koji kreće od ponedeljka. Vlada Srbije je na telefonskoj sednici odobrila ugovor koji je ministar